Dobar dan, ja sam Nikola Stanovi, vi gledate kanal Član 50 u dobro poznatoj produkciji. Moj današnji gost je advokat oštećenih iz Duboni Malog Orašija, Stefan Stefanović, dobrodošli. Hvala vam što ste danas sanali. Hvala na pozivu, pomaže Bog. Bog pomogao. Evo, uh, ajde da odmah krenemo sa direktnim pitanjem. Prošli put smo imali veoma uspešnu emisiju, razgovarali smo uh, o tom tragičnom događaju koji se desi u Duboni Malom Orašiju. Sada cure razni podaci, mediji pišu svašta, šta je istina, šta je nije, da to i naši g E, pojavila se informacija da je Uroš Blažić bio jedan ozbiljan nasilnik od prilike za kog se znalo godinama unazad, pa imamo ispovest njene, njene devojke da kaže on je držao pištolj ispod jastuka i tako dalje. Kaka je to, kakva je to lično zapravo? Da li, da li možemo nešto više sada da čujemo? Pre svega, trebutna je faza postupka, znači potvrđivanje optužice, odnosno branjilac i više javno tužilaštvo su izjavili žalbu na optužnicu i sada je premet u sudu u Beogradu. Očekujemo da će se vratiti uskoro u viši sudu u Smedrevo i da će se postupak nastaviti. Dakle, optužen je i pored njega i njegov otac Radiša Blažić za krivično delo, teško delo protiv opšte sigurnosti i za nedozvoljno posjedovanje oružja, eksplozivnih naprava i municije. Takođe, razdvojen je postupak za Borisa e, i Gorana Gavrilovića, znači iz Kragovica, koji će se najvjerojatnije nastaviti u Kragovicu, ali i oko toga se više javno tužilaštvo u Smederevu, znači povodom toga su se isto žali, tako da ćemo videti dalje šta se dešava. Novosti vezano za taj postupak je da su porodice oštećenih, odnosno tačnije Saša Panić, otac Kristine i Milana Panića, ubijene Kristine i Milana Panića, e, i Milosav Todorović, otac ubijenog Dalibora Todorovića, podneli su krivične prijave protiv Biljane Blažić, majke Uroša Blažića. Pored njih oštećen je i Stefan Marković, nerođeni brat pokojnog Dalibora Todorovića. Dakle, to su krivične prijave vezano za tri dela. Prvo delo je lažno prijavljivanje. Pratili ste u medijima da je majka Uroša Blažića mesecima unazad prijavljivala A, roditelje i, i samog Stefana Markovića, sa totalno besmislene stvari, paušalne, izmišljene, dakle, a, recimo, ja sam čak i prisustuo o, a, prilikom tog jednog događaja kada je 25. avgusta prošle godine a, bila a, istraga u toku, znači, sa slušanje svedoka, tu su bili roditelji, ja sam bio sa njima, a, oni kada su dolazili, u Smederevo, usput su prošli ulicama i na neku udaljenosti od prilikog 100 metara spazili su Biljanu Blašić, koja je išla tad u pritvor kod svog sina. Dakle, tada je ona njih prijavila za ugrožavanje bezbednosti, pretnju ili šta već, znači totalna besmislica. Stefan Marković je prijavljivan za dela da je otrop sada da je sekao šljivik, da je zapalio vikendicu, da je bunar zagadio i tako dalje. On je saslušavan i u policiji u Mladenovcu i u policijskoj stranici u Beogradu, čak i poligraf prošao. Dakle, tipično je to delo e, predviđeno krivičnim zakonnikom, znači lažno prijavljivanje. Očigledno njena namera bila da i dalje vrši torturu e, nad tim ljudima i da se bahato ponaša, kao što se do sad ta porodica bahato ponašala, kako tokom ovih godina, tako i na samim suđenjima, a takođe i nakon suđenja. E, drugo delo je e, davanje lažnog iskaza, dakle kada je Biljana Blažić u julu davala svoj iskaz, prikrila je dosta činjenica, slagala je vezano za e, posjedovanje imovine radnih mašina, dakle to sve u svrhu toga da, da bi se onemogućilo da porodice budu obeštećene u sledećem postupku naknade da štete i da se, znači, obstrujiše imovinsko-pravni zaklju, što je apsolutno neopustivo. Uh, isto se pitamo kako uopšte ona uspela da iznese te radne mašine, traktori i ostalo i sa imanja, s obzirom da je 24 sata pod policijskom zaštom. E, to je, to, je, to je razlog zašto smo mi podneli te krivične prijave, jer očigledno uh, tužilaštvo i policija ne rade svoj posao kada je ona u pitanju, a i drugi članovi porodice, i onda je su oštećeni odlučili sami da uzmu pravdu u svoje ruke, da podnesu krivične prijave, što jeste uh, njihovo uh, pravo kao i pravo svakog građana, znači može se podneti krivična prijava za bilo koje deo i svako može podneti krivičnu prijavu. Znači, ali to je inače posao tužilaštva i policije najpre. I treće delo je nedozvoljeno posjedovanje oružja, eksplozivnih naprava i municije. U stavu 3, dakle kad je veća količina u pitanju, to se odnosi i na municiju u vikendici u Šepšinu i na municiju oružje u kući njihovoj u Tuboni. Dakle, to je apsolutno zajednička njihova municija na oružanje. Oni rade svi kao jedno domaćinstvo, poljoprivredno, zajedno, to su rekli u iskazima, da zajedno i novac stiču i da troše ga zajedno. Dakle, kupovina oružja je bila njihova zajednička rabota. E, sad čekamo kako će više javno tužilaštvo reagovati. Na njima je i da vidimo, ovo je test za državu, da li će goniti e, nju, a i te kako osnova ima, Do sad je ta porodica, kaže, bila vrlo zaštićena kad je država u pitanju zbog tih veza preko vojne linije, dakle, pošto je Radiša Blažić vojno lice, dok je Biljana Blažić zaposlena na VMA kao medicinska sestra, dakle, i tekako... I sada radi tamo, tako? Da, i dalje tamo radi. E, očigledno su bili zaštićeni, a sad ću reći zašto. E, naime, e, do sad je Uroš Blažić imao više dela vezano za ozbiljno nasilje, koje su procesuirana. Znači, znamo za tri dela koje su procesuirana, ko zna koliko je bilo i van saznanja policije i tužilaštva. Dakle, jedno delo je kada je napao komšiju motornom testerom i kada je traktorom krenuo na njega i gazio ga traktorom preko noge, pretio mu tad da će ga ubiti i tako dalje. Drugo delo je kada je udario policajca, Kad, dok je vozio motor, policajac ga je zaustavio jer je e, prekoračio brzinu. On ga je udario laktom i isto motorom na srnu na njega isto ga zakačio. E, znači, dva ozbiljna dela. I treće delo, je jedna tuča u kafani, u selu, znači, sa svojim ocem se potukao sa isto meštanima. Šta je poenta? Za sva ta tri dela. Epilog sudski je da je dobio samo sudski ukor. Dakle, Iako je bio maloletan, a nije za sva dela bio maloletan, on je mogao dobiti uh e, maloletnički zatvor, mogao dobiti e, VP dom u Kruševcu, uh e, vaspitno popravni dom i tako dalje, znači mogao je dobiti uh e, adekvatne kazne, de, da je se to desilo, ne bi ni došlo do ovog masakra, najverovatnije. Isto tako skandalozno je da je centar za socijalni rad tada napisao da će se on popraviti i da se očekuje da će on biti ravnopravan član društva, da, da, eto, da je to prolazna kao faza. I ja kao advokat punomoćnih oštećenih i sami roditelji ubijene dece e, prosto apelujemo i, i, i u neverici smo šta se tu izdešavalo, kako je država postupila. Odnosno, konkretno, policija, tužilaštvo, krivični sudovi, i sam centar za socijalni rad. Znači, apelujemo da se oni kazne, odnosno da se privedu odgovornosti i zbog zloupotrebe službene dužnosti, i zbog očigledno tu nekih uticaja, a, verovatno i mita i korupcije. Dakle, a, takvo postupanje države je dovelo do toga da mi imamo devetoro ubijene dece i trinestoro ozbiljno i teško ranjenih osoba. Evo sad bih se ja pitao, kada kažete da ona tako prijavi ljude bez ikakvog razloga, kako to izgleda da našim gledalacima prikažemo onaku sliku kad dođe policija na svu njihovu nesreću, pre mi ste mi pričali do 100, a čuo sam i ja, jako časni, pošteni, namučeni ljudi. Kako to izgleda ta cela predstava? Tako je, to su vrlo čestiti, vredni ljudi, pošteni i ta deca su isto bila, ja moram da kažem, što nisu bila problematična, svi su radili, završili su škole, imali su, evo Dalibor je bio čak i veren, znači trebao je da se oženi sa svojom a, devojkom. Dakle to su stvarno bila deca možda i najbolje što mi imamo u Srbiji znači zdrava normalna prava deca roditelji takođe vredni, pošteni časni ljudi i sad te prijave njima zaista jako smetaju dakle dovode ih u situaciju da oni moraju da se pravdaju pred policijom jer svaki put policija ažurno reaguje to na te, te prija prijave dođu, tako? tako je dođu sa slušavoj kažem pogotovo su Stefana Markovića najviše E, nerođenog brata od Alibora Todorovića Su najviše pritiskali e, Dečak išao je na poligraf e, Znači saslušavanje Kao što sam rekao i u Mladenovcu i u Beogradu Dakle e, Apsolutno tu Policija pokazuje preteranu ažurnost Pritiske I čak e, Neku vrstu Aboliranja ovih zločinaca A moram reći da je cijela porodica Uključena u ovaj zločin Dakle, e, Morali su tu da da mnogo pažljivije se ponašaju prema tim ljudima koji su izgubili najmilije, a opet da budu malo strožiji prema toj porodici, znači to je naravno. Kao i na samim saslušanjima i na u tužilaštvu i na suđenjima, isto smatram da su previše blagi. Dakle ja sam čak i kad je saslušao na Bira Blažić, ja sam vrlo insistirao da ona govori istinu, da odgovara na sva pitanja. I ja sam bio spreman da postavim na desetine pitanja i ja sam i postavljao naravno, međutim, meni su tad je skrenuto, skrenuta pažnja da da smanjim pitanje tako dalje, mislim, što sam ja apsolutno reagovao da je to nedopustivo, da je ona jako važan svedok i tako dalje. Hoću da kažem, znači, prevelika je zaštita, ovo je test krivične prijave za državu da vidimo da li se ta zaštita nastavlja ili će pravda pobediti. Postavili ste mi pitanje vezano za samu ličnost Uroša Blažića, pa bi malo nešto o tome. Mm -hmm. Dakle, što smo otkrili u istrazi vezano za njegovu ličnost? Dakle, on zanimljivo je da je uračunljiv, da nema psihičke bolesti, psihičke oštećenja, čak ni trauma iz detinstva, dakle to su psiholozi, i psihijatri utvrdili, komisija veštaka dala takav nalaz. Dakle, on je apsolutno uračunljiv i normalan sa strane psihijatri i psihologije. Sad, sa strane psihopatije, koja je, da kažem, oblast sociopatije, socijalnog poremećaja, kao i moralnog izopačenja ličnosti, sa te strane on, naravno, očigledno ne zna šta znači biti surov, šta znači ljudski život, nema savest, nema saosećajnost, empatiju. To su osnovne postavke kada se određuje ko je psihopata po teoriji i praksi. Dakle, apsolutno on je psihopata, međutim, kao što sam rekao, nije lud, nije neuračunjiv, nije psihički bolestan. Dakle, znao je šta radi, međutim, njegova ličnost je toliko izopačena da on je imao svest o posledicama, o, o, ovaj, kao što se rekao, savest i ostalo. Čak i o grehu, I o krivici, jer on sebe, evo to ću isto sad otkriti, on sebe smatra da je hrišćanin pravoslavac, tako je dao izjavu, međutim, osnovna postavka hrišćanstva je svest o grehu i krivici i upravo čoveku ljublje, a ne e, tolika agresija i mržnja, apsolutno. Kao da se on branio da je rekao, evo, mene su ponižavali kao mlad, mladog čoveka, ja sam bio Tako je, njegova odbrana je apsolutno besmisna. Dakle, on je pokušao na vrlo nespretan način da se odbrani, da je on godinama pocenjivan u tom selu, da su svašta pričali za njegovu porodicu, da su iz kriminalne svere, da su njega zvali crni mrk i nešto u tom smislu, da je rom, da je... To su bile besmislice, dakle, i da je, naravno, da je navodno postojao neki sukop svađa meštana sa njim i sa njegovom porodicom, to apsolutno nije postojalo. Dan posle masakra, u novine ili sam taj dan, u stvari dan posle, u novinama su uglavnom takvi izlazili naslovi da je došlo do svađe u školskom dvorištu, da su mu oni nešto dobacivali. I on je sam rekao da, da kada je uzeo na oružanje, krenuo e, kolima po selu, da je on tad načuo nešto u tom školskom dvorištu, da mu neko dobacivao opet za njegovu porodicu njega, što je apsolutno neistinito. Dakle, to je njegova bila jako mršava odbrana i, i ovaj... E, koja nikakvog osnova nema, jer saslušali su svi svedoci, 62 svedoka i tu smo utvrdili da e, niko nije sa njim bio u sukobu, da su čak igrali futbal zajedno, on njim je branio jedno vreme, dakle, e, nikakva ta prozivka e, maltretiranje, pocenjivanje nije postojalo ni tad, ni ranije. Čak jedan od, od ranjenih je e, e, njega pozvao to u malom orašiju, kada je prvi put zapucao, on je pozvao ga je, hajde dođi na pivo. Pošto on video da, da je on izašao iz kola i da nešto je agresivo, on je rekao, hajde, dođi na pivo u smislu uh, prijateljski. On je nakon toga uzeo Klašnjikova i izrašao ih. I što najgore, isto smo to u istrazi uh, saznali, on ih je overavao. Dakle, prilazio je na uh, blisku udaljenost i mrtve ih je uh, dokusurio, odnosno overio, sa mecima koja su dodatnim koja su oni već bili mrtvi. Što je znači znak velike psihopatije i, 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 monstruoznosti, dakle da ti nekoga overiš. Dakle nije to samo da je on pucao iz nekog revolta, nego je vrlo svesno to radio. Što se tiče njegove ličnosti još bih istakao e, vezano za to što, što je veliki utjecaj njegove porodice, kao što sam rekao, može se slobodno reći da je to porodica ispakla. Dakle, s obzirom i da su i ranije oni imali sukobe sa mnogima, evo rekao sam i sa komšijama i da je tu bilo dosta pretnji, svađe i ostalih stvari tuče. E, on je prosto u takvom okruženju odrastao, da ima puno naoružanja, gde gde su zaštićeni zločinci, da e, nema odgovornosti. E, dakle on je tu se osilio, dobio saopouzdanje, e, pobesneo, znači razmazili su ga nisu ga vaspitali u pravom smeru, znači njihova odgovornost je ogromna. Ta njegovo bakaćenje je samo rezultat vaspitanja odnosno nevaspitanja. I upravo tako godno se opet da kažem da ga štite, tako što su ga štitili uh e, pred organima uh e, pravde i zataškavali sve njegove zločine i agresiju. Dakle to je jedna stvar, druga stvar je opet uticaj socijalnog okruženja što se najviše ističe u medijima, mada to najviše ističu da kažem, u političkom to smeru, ali postoji i taj deo, naravno, vezano za reality show, vezano za njegovu odušenju sa kriminalcima, pogotovo gledali smo onaj klip kada on priča ja sam mali Kristijan i tako dalje. Dakle, njemu su idoli svakako ti kriminalci, on se ugledao njih, bio, teo da bude jedan od njih, teo da bude Mangup. Isto tako, uh, družio se sa i reality zvezdama pojedinim, sa Pinka. Uh, dakle, to je sve tačno što opet kažem, to se ističe najviše e, politički. Ali i to je svakako uticalo, znači imao te komplekse e, da bude u neku, bitan, da bude u društvu poznatih, da i on bude poznat, što isto može biti jedan od motiva za ovo delo, e, da je to on teo da, da pokaže svima kako je on e, jako važan i faca i ovaj, eto, veliki kriminalac. Čak taj dan jedna devojka s kojom se dopisivao, preko Instagrama u toj nekoj zajedničkoj grupi je i e, ga je prozivala, da se tako izrazi, odnosno e, provocirala ga je za tu okolnost da on uopšte nije nikakav kriminalac, da je on eto, živi u selu, da se bavi poljoprivredno, da nabijala mu te komplekse muškosti, novca, da nema ni dovoljno novca, a da hoće da se tako pokazuje. I to je jako izrevoltiralo, znači on je nju jako vređao, pretio i tako dalje, i to isto može biti jedan okidača za ovaj e, masakr, ali opet to je bio sukup između njih, to nema ovakve veze sa ovom decom koja su bili u dvorištu, i pritom, to je jako zanimljivo, on je napao na tri mesta, znači sve što je video, on je pucao, dakle jedno mesto je e, u Malom Orešu prvo je zapucao, pa je onda zapucao na ljude koji su krećili ogradu, popravljali ogradu, odnosno ne krećili, ja se izvijem, nego popravljali ogradu, e, i na trećem mestu zapucao ispred školskog dvorišta u, u selu Dubona. Dakle, na tri mesta je napravio masakr, da je to bio eto neki sukup sa tom devojkom on je mogao to sa njom rešiti dakle besmisleno zaista ako uh, proučavamo uh, i analiziramo zločine prethodne uh, prethodnih recimo 20 godina ja sam uh, pratio vezano za masovna ubistva Jabukovac Velika Ivanča to su uglavnom bili psihički bolesni ljudi koji su izvršili masakre uglavnom krenuli su od svoje porodice što kaže jedan od roditelja oštećenih on da je bio lud on bi krenuo prvo ubio svoje Ukućane. Dakle, nije bio lud. Znao je šta radi i to otvara e, prostor za neke druge analize šta se tu desilo. E, opet ću reći vezano za masakre u Jabukovcu i u Velikoj Ivanči. Dakle, tu su bili psihički poremećene osobe, bolesne, e, izvršile su samobistvo na kraju. Ovaj u Ivanči je izvršio za Jabukovac, ne znam. Uh, koliko se seti sam i u Crnoj gori, u Cetinju isto je bilo psihički bolestan čovjek. Dakle, to su obično ti slučajevi kada, uh, kada bolesni ljudi psihički izvrše takve, takve zločine, ali oni opet kreću, kažem, najprije od svoje porodice i naj, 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 u većem slučaju izvrše samobistvo. Dakle, kažem, i to je mogo biti od okidača, znači ta njegova ličnost poremećena, Svakako utica i filmova i muzike i svega, znači evo saznali smo da je Južni vetar volao da gleda. Mm -hmm. Pa eto setimo se protesta gde su Naši glumci bili glavni promoteri protesta u početku protiv nasilja mm -hmm. Koji je bio U početku Bund građana, a posle se pretvorio u Politički Znači protest Srbija protiv nasilja I Ja sam se i tad pitao i čak sam pisao jedan tekst gde je odgovornost ovih filmova poput putužnog vetra klana ne znam talanski krugovi i ostale gluposti dakle besmisleno uh, afirmisanje nasilja uh, droge kriminala bez ikakve umetničke vrednosti znači mi smo gledali film kum i i i scarface i uh, zaista ozbiljne umetničke filmove vezane za za sam kriminal i ovo su totalne totalne da kažem nebuloze američke Znači, nije samo realiti. Oni su tad isticali da je realiti bio najveći problem. Pa nije ni realiti samo bio. Znači, problem su i ti filmovi. To je dakle, očigodno stvaraju loš model, model društva. I tako, eto, njegova ličnost će se još proučavati. Ja ću insistirati na tome u, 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 u nastavku postupka da se utvrdi još njegovo psihičko stanje u momentu izvršenja i uopšte da li još nešto uticalo. A opet kažem, to što je bio uračunljiv i način na koji je ovo izvršio otvara mogućnost da je možda imao i neke druge uticaje da ovo izvrši. Moram da te pitam, na primer, to su baš često i gledalci pitali, vidio sam prošli put kad si gostao u komentarima, sad ne znam da li to smeš da kažeš imajući vidu da je istraga u toku i tako dalje. Istraga da su... je završena, ali da, reći, postupak je u toku. Postupak da. je u toku, to su da reći. Svakako još uvek se dokazi, uh -huh. predlažu i... Jesu ima li imali veštači ili telefon? Uh, telefon jeste veštače, međutim još uvek uh, nismo ovaj, sve detalje toga Ali vi morate po toj proceduri da dobijete sve šta se s kim je dopisivo ili možete tražite totalni uvid? mi ćemo dobiti svako, to još uvek to nije nam dostavljeno, ali ćemo svako nije, dobiti. Nije, to nije ne, malo onako nerealno da je toliko vremena prošlo toga da vi ne dobijete tako nešto? Pa ja, sta da vam kažem, ja još uvek nisam dobio ni optužnicu. E, mm -hmm. odnosno, niko od advokata nije dobio optužnicu. A kako vidimo u medijima je to procurelo, očigledno je zapelacijenog suda u Beogradu. Mi mnoge detalje ne želimo da iznosimo, da ne bi povredili sam postupak, odnosno Da, se, da bi se istina otkrila. Znači, najma najvažnije ovde istina da se otkrije. Pravde neće biti. Dobit će 20 godina, to se zna. Sad, naravno, gledaoci uvek kažu, pa dobro, 20 godina, zašto to ovaj advokat priča? Ja sam to odmah rekao porodicama, ne samo ja, to svaki pravnik u Srbiji zna da je tolika zakonski predviđena kazna za lice koje je do 21 godine. Odnosno, to su mlađi punoletnici maksimalno. Znači da, evo, u neko sad, ne da Bože ubije 100 ljudi, opet će dobiti 20 godina. Ako ima 18, 19 ili 20 godina. Dakle, to je zakon koji apsolutno mora da se menja. Mi ćemo i da, verovatno, pokrenemo i peticiju za promenu tog člana, znači, jer i dalje otvara mogućnost da se, da zločinci prođu sa malom kaznom. Uh -huh. Evo jedno pitanje, recimo, da ćemo, pa, znači, da u suštini to sam da kažem, ne možemo iznositi neke detalje koji su osetljivi u smislu zato što je potrebno da, da, se, da se još uvek to istraži, da se još neki svedoci saslušaju, da se, jer postupak još nije završen, istraga jeste završena, ali bit će još dokaznih predloga, kao što sam rekao, i oko njegovog veštačenja, njegovog psihičkog stanja i tako dalje. Zato ne otkrivamo sve, ali ono što je u našem interesu mi otkrivamo i što je od interesa javnosti. A mi ćemo imati uvid u sve dokaze, ali kažem, trenutno nemamo sve, ali u većinu uh, svakako imamo u vidu. Zato ću i pažljivo, i gledam pažljivo da ti postavljam pitanje, mm -hmm. ti ako je neko škatljivo, nemoj da odgovoriš, recimo upravo da, mi, da, tako, da, da. mislim znaš ti to i bolje, ali to čisto gledalci da znaju da je, da je takav tip Jasne. Da, emisije. Morat se vratim samo na majku. Um, uh, imajući u vidu da je ona prijavila čovjeka koji je iš, išao na poligraf, koji je prošao jednu vrstu, ajde da kažemo, slobodno i torture. Tako je. Jednu vrstu torture, ni za šta, znajući da je to verovatno, da se zapravo ništa nije desilo. E, uh, da sada policija, na primer, kada ste vi podnijeli prvi, možda kaže, ajde da uradimo poligraf toj ženi imajući u vidu da ta žena radi na VMA da je medicinska sestra da isto može da bude potencijalno jako opasna osoba tako je što se tiče samog poligrafa on je dokazno sredstvo dakle on je više metod da se utvrdi relativna istina da kažem ali na sudu to nije dokaz dakle sud ceni dokaze materijalne iskaze svedoka veštačke dakle poligraf nije dokaz tako dakle, da Što se tiče naše krivične prijave, poligraf je totalno nebitan, znači tu su svedoci, tu su same e, dokazi iz e, samog predmeta. Dakle, opet kažem, sve je na, sad na tužiocu kako će reagovati vezano za, za to. E, sad ću vam otkriti jednu ekskluzivu. E, podneli smo, odnosno porodice oštećenih su podneli još jednu krivičnu prijavu protiv još jednog člana porodice. To neću otkriti ime, ali i to ćete uskoro čuti. Znači, to su jedina, da kažemo, sredstva. Evo je još jedno pitanje. E, može li u praksi, rečeno, kada je ta krivična prijeva podneta, može li ona biti uhapšena, na primjer, na osnovu toga? Na osnovu razni la, izdjeva i tako dalje? E, pa što se tiče hapšenja, to isto u javnosti često bude metod zloupotre. Znači, ukapsiti nekog ne znači ništa. Odmah da vam kažem. Znači, to se tiče zakona. E, mogu svakog da uhapsi da ga puste ako ima osnova za to. Dakle, nam poenta je uvek da se završi krivični postupak i da sudski epilog bude osuđujuća presuda. A to da li je neko uhapšen, da se brani sa slobode, da li je prvo bio neko vreme u pritvoru pa su ga pustili. To je irelevantno. Pritvor nije kazna. To isto, kažem, javnost meša te stvari. Oni, evo, skoro su mene i pored crkle, pa ne znam za koga, samo kao bit će pušten iz pritvora, ali pritvor nije kazna. Dakle, pritvor je samo mera za obezbeđenje prisustva okrivljenog na samom suđenju. To je jedna stvar, kad se određuje pritvor, duga je uticaj na svedoke, uznemirevanje javnosti, kada je predviđena kazna zatvora preko 8 godina i tako dalje, kad postoji mogućnost opasnost od bekstva. Dakle, to su razlozi kad se određuje pritvor. Znači, to je jedna mera, dakle, nije kazna. Hapšenje, Pritom nije ni pritvor. hapšenja, kada trenutno neko uhapse, imaju pravo da ga zadrže prvo, ako informativni razgovor sa građanom, imaju pravo do 4 sata, ako je osumničeni, znači 48 sati ima pravo zadržavanja i tu imaju žalbe i odlučuje sud i tako dalje, sudija za prethodni postupak i ostalo, da ne zamaram. Dakle, nije uopšte pojenta u tome da li će biti uhapšena. Ne, naravno, bilo bi dobro da bude uhapšena odmah, apsolutno, ali nama najvažnije da bude osuđena kao i svakom postupku. Dakle, pa evo imali smo situaciju da je Mišković bio i ukapšen u pritvoru, pa šta oslobođen. I koliko još taj kuna kriminalaca, opet kažem, to je više malo za javnost, dobro zvuči kao uhapšen taj i taj. I narod zadovoljena pravda. Dakle, to je opet ono što se zove medijsko suđenje, najpre, propaganda. E, uvijek je dobar znak da se neko uhapsi. A to, da će biti on osuđen, da će uopšte pokrenut biti postupak istraga pod njega, to je već druga priča, a ona je najvažnija najvažnije je znači, sudski epilog, samo hapšenje ne. Dakle, mi očekujemo tu sudski epilog i samo pokretanje postupka. Opet kažem, sumnjamo kako će reagovati tužilaštvo i policija, ali evo, ovo su metodi pritiska medijski isto dobri da, da, ovaj, da se privede pravdi. Ajde, evo dva pitanja sa mrežama. Dva pitanja koje smo na mrežama dobili hmm. i tako dalje. E, pričaju o ocu Uroša Blažića, pa neki kažu on postoji moguće da dobije veće veću kaznu nego on, nego Uroš sam. Zašto će odgovarati njegov ne otac? Ne može dobiti veću, ali ne bih da špekulišem. Uh -huh. Zašto se na, za, zapravo Rekalo on... Rekao sam, dva dela su mu stavljena na teret. Dakle, teško delo protiv uh, opšte bezbednosti i opšte sigurnosti i nedozvoljno posjedovanje oružja, eksplozivnih naprava i municije. Dakle, uh, ja se nadam da će on biti usuđen, pre svega. To koliko će dobiti, godine ne bih sada da vršim licitaciju ali može, može se desiti da dobije približno godina kao i Uroš. Ali opet kažem, neću napred ništa da pričamo. A kako je ponašanje, li imaš neke informacije kako se on ponašao u zatvoru sada? Da, imam informacije da je već na samom početku, tokom boravka u pritvoru, se je potukao sa svojim cimerom, ja mislim da li zbog toga što glasno hrče ili tako, nešto neke besmislice. Dakle, očigodno nastavlja sa agresivnim ponašanjem i to mu je svakako otežavajuća okolnost u svakom smislu. Evo imali smo slučaj, pre nekoliko dana pojavila se informacija to je stvest na svim portalima i svim mrežama e, da je pronađen nož kod učenika u škole, ribnikar. E, pa se onda pojavio roditelj koji kaže, eto policajac, ne radi svoj posao. Koliko smo daleko otišli i šta mi zapravo sada, kako možemo zaštitimo sve te priče. I vratio bih samo šovo da te pitam što se tiče Dubone, Ršća. Mnogo ljudi mi postavlja pitanje, kad su čuli da će ti biti gost, Iako je to nezahvalno pitanje, zapadni upliv u sve, da li postoje neke strane službe koje su se poigravali sa jednim i sa drugim zločinom, to ja znam da je to vrlo nezahvalno pitanje, možda da govoriš i ne moraš, ali eto, sad sam ti dva dao. Pa vrlo indikativno to što je predsednik ove države to već izašao u medije i rekao da je u Mladenacu se desio terorizam. Dakle, terorizam zna se šta je. Po teoriji terorizam je su teška dela nasila koje izazivaju znači, teror, strah, ogroman strah u stanovništu sa političkim ciljem, odnosno sa namenom da se ili svrgne ustavni poredak ili da se neki politički cilj ostvari i sa političkom pozadinom. Znači, jako je čudno zašto on to izašao sa tim. Što se tiče i samog ribnikara i Mladenovca, opet se vraćam na to da je u računljivost utvrđena kod obojice, da su se desila ta ta dva događaja u dva dana, što je vrlo simptomatično. Dakle, to su sve neke indicije da je moguće da postoji upliv sa strane. Mi takvih dokaza trenutno nemamo, ali trebalo bi analizirati i u tom pravcu ove slučajeve s obzirom na posledice koje su izazvala dva masakra. To sam isto skoro pričao u emisiji. Dakle, ako analiziramo prethodne masakre, oni nisu imali nikakav politički uticaj e, u smislu koji su ova dva masakra izazvala. Dakle, obič, vezano je konkretno za Jabukovac, Veliko Ivanču i bilo je tu još par nekih, to se malo brujalo po medijima, više su kriminolozi, profesori krivičnog prava pričali o tome, šta je bio motiv, kakva je bila ličnost i tako dalje. Dakle, to je više bilo sa aspekta struke su se bavili mediji. Međutim, mi ovde imamo sledeće tri situacije koje su vrlo čudnovate. Dakle, prvo, država donosi u rodbu vlada Republike Srbije da se razoružava stanovništvo, što je besmisleno. Prvo, ova dela su, većina dela, znači 90% krivičnih dela koja su sa oružijem izvršena, vatrenim oružijem, su od nelegalnog oružja. Dakle, a samo 1% od legalnog. Dakle, oni tih 1% sad hoće da oduzmu legalno odnosno hteli su, ali očigledno nisu uspeli to namre. To je jako čudno, s obzirom na pretnju na Kosovu, s obzirom na situaciju u Bosni i Hercegovini, s obzirom uopšte na svetsku situaciju razoružavati jedan narod apsolutno besmisleno. Odnosno, nije besmisleno, očigledno neki cilj je bio. Druga stvar je upad kurtijevih terorista, specijalaca na sever Kosova institucije gde su zauzeli opštine. To se desilo u tim danima nakon toga. Treća stvari su ovi uh, protesti koji su uh, politička zloupotreba proevropske opozicije uh koje su doveli do prevremenih uh, parlamentarnih izbora kad im vreme nije bilo uh, kad im vreme nije bilo uh, i opšte tip masovni protesti opet kažem gde su gde u početku su bili opravdani međutim pretvorili su se u političku uh, borbu i zloupotrebu. Mm -hmm. Dakle uh, to su sve stvari koje i, i, imaju indicija da je to E, imalo neko pozadine. Opet, kažem, mogu to da tvrdim, ali a, ima osnova. Voleo bi da se o tome u narodnom periodu radi na tome. Što se tiče samog te situacije koja se ponovila u Ribnikaru vezano za taj nož koji je pronađen kod tog učenika osmog razreda, a, jedino je to mogle se spreći da je postao detektor za metala, znači u, u samoj školi, a opet ako smo mi postali društvo gde nam trebaju detektori za metal u školi kao što postoje u diskotekama na stadionu i tako dalje onda je nažalost da kažem đavo na šalu ne znam kako to mogu da se spreči beše školski policajac je otkrio to al tako. Ni, dva druga su ga, nijon. dva druga su ga kao izvelala je da da. da da i onda se roditelji žali na školskom policajac. Da, to policajici. je jako teško, to je mislim teško i otkriti to, to je već mora da se radi na toj takozvanoj prevenciji, znači mi moramo kao društvo da usvajamo pozitivne vrednosti i da se vratimo porodičnim vrednostima ko vaspitava tu decu. Onda da kakve su to vrednosti koje vladaju ovim društvom? Jesmo mi američko društvo, jesmo svetosavsko društvo, jesmo i mi da kažem, odrastali i, i, i ovaj na reality programu, na nasilnim filmima, na igricama ili na određenim vrednostima koje su naši roditelji, moralnim i tako dalje. Dakle, tu je sad već pitanje porodice, obrazovanja, vaspitanja i opšte cele, cele te kulture naše, da vidimo da smo mi kultura života ili kultura smrti. Znači, prevencija je samo tu moguća po mom mišljenju, inače zločini teško mogu da se zaustave. Ali evo pričali smo pre emisije, ne znam da li, da li uopšte treba o tome da pričam, sad si pomenuo da smo mi zapravo jedno svetosavsko društvo. E, trebalo bi da budemo, ali nismo. Pa trebalo bi da budemo, da, ali ajde kažemo da je, da je razgovarali smo ti ja o tome zapravo da se u tuj školi Vladislav Ribnikar dešavalo, Da li je to mi uopšte da pričamo? Pa što da ne? Da ne ispadnemo neki teoretičari zavere, ali to su stvari koje to su javne. To nije teorija zavere. To je već uh, po meni i te kako je o tome treba razmišljati. Jer uh, evo ako čitamo Šekspira, onda je Šekspir teoretičar zavere. Šekspir jedno na mestu kaže da od neba do zemlje postoji duhovni svet, anđeli, demoni i tako dalje. Dakle, duhovne energije, ako neko ne vero to. Ili uopšte... Uh, dobro i zlo. Ne možemo to sporiti da postoji. I ta borba. E, dakle, ako su u toj školi vršeni određeni okultni rituali, ako je slavljen noć veštica kao je zvanična proslava škole, ne može se očekivati da, da se prizive zlo, a da zlo ne dođe. To nije nikakva teorija zavre, to su duhovni zakoni, po mom mišljenju. E, evo što je zanimljivo, isto kad pričaš o veću komentarima... E, šta se desilo u, u, ovaj Jabukovcu, to je 2013. zločin. Kad se desio Jabukovac, par dan nakon toga Dačić, Vučić, koalicija potpisuju briselski sporazum. To su ti duhovni zakoni. Znači, nije ništa slučajno. Zašto se uvek na, na vidovdan nama dešavaju ili ubistva, ili ratovi, ili odvođenju hag i tako dalje, e, početak ratove. Znači, sve ima svoje to, simboliku. simboliku opet kažem, ne bih ja to da tvrdim, ali e, popu, e ne treba negirati ni kulturni uticaj, uticaj, e, odnosno pre nekulturni uticaj, mm -hmm. uticak filmova, muzike, televizije, ne treba negirati ni uticaj porodice, e, socijalnog okruženja, ali ni duha vremena, tako zvani zeitgeist duk vremena postoji, a isto tako i borba dobra i zla postoji. Dakle, to su sve faktore koji utiču na čoveka, da će on biti dobar ili loš, kako kaže njegoš, znači u čoveku je ta borba dobra i zla, kako kaže on, on ratuje duša s tijelom, on ratuje tijelo sa dušom, sa umom, znači borba je ta u čoveku dobra i zla i iz toga i, i ovaj, proizlaze i ta dela ovaj, naša, svih nas. Tako da je svaki čovek je poprište, znači tog, tog iskonskog sukoba. Evo, da pređemo, To nije teorija zavere. To, mislim. to nije teorija zavere, definitivno. Da. <laughs> Evo da pređemo na, na neke malo drugačije teme i da imajući vidio da si ti bio, da si podržao zapravo listu Mi glas iz naroda. Uh, došlo je do nekog, neke... Listo mi glas iz naroda doktor Branimir Nestorović. Doktor Branimir Nestorović, tako, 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 je. Da, tako Koja je, je zašla na izbore po tim imena. Tako je. Uh, u nekom momentu, evo sad da vidimo svi šta se dešava, uh, Hajde da te pitam za početak, ja sam vidio na, na Telegramu, sam zapravo vidio da ste izbačeni iz neke grupe, zašto si nešto napisao. Tako je. Šta se, kako se sve dešavalo? Hajde da, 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 da te pustim da, na slobodu da pričaš. Da počnem, da počnem od samog tog naziva Udruženja građana i grupe, i grupe građana, baš ovo što sam sad istakao. Dakle, prvo je sedmorica, pošto sam ja pravnik, a i znam situaciju. Dakle, prvo je sedmorica osnivača osnovalo Udruženje građana koje je registrovano u APR-u, koje se zove Mi glas iz naroda. Eto, to može lako se proveriti APR u APR-u. E, dakle, tu je vrlo podmuklo Dragan Stajanović stavljen kao za, e, zastupnik druženja, joko on tu nema uopšte toliku zaslugu, apsolutno, ali to uopšte nije ni važno. To je bilo druženje građana. Zakon o narodnim postavnicima, član, mislim da je 32, ali nisam siguran da me ne držite za reč. Na izbore mogu izaći e, stranke, koalicije i grupe građana. Pokreti i udruženja građana ne. Dakle, ta grupacija nije mogla da izađe na izbore. Šta se dešava? Znači, morali su kao, ili kao grupa građana, ili kao stranka, pošto oni nisu stranka, znači grupa građana. Tih sedam ljudi e, je odlučio da izađe na izbore, međutim, među vremenu pokret se i proširio, tad sam si ja negde otprilike, da kažem, priključio, e, odnosno podržao. Ja nisam ništa zvanično ni potpisao, niti ja sam samo podržao ovako kao da kažem, ideju. Dakle, 11 postpisnika je potpisalo sporazum i overilo kod notara za grupu građana koja će izaći na izbore. Nosilac liste je dr. Branimir Nestorović i izborna lista se zove Mi glas iz naroda dr. Branimir Nestorović. Vrlo jednostavno. Od tih, znači 11, tu je bio i Jerković čak, Trenutno uz Branimira Nestorovića, doktora, je ostalo šest ljudi. Dakle, većina iz tih potpisa. I oni jesu jedini ovlašćeni, jedina prava, da kažem, organizacija koja je izašla na izbore, koja ima sva prava koja daje zakon o narodnim poslanicima. Branimir Nestorović kao nosilac izborne liste, je i zastupnik udruženja, odnosno neko na koga se i vodi račun, a to posle kako će se podeliti novac, ja to neću dolaziti, niti me to zanima, niti imam informacije, ali na njegov ime se vodi račun. Ovlašćena lica za zastupanje pokreta, odnosno punomoćnici su advokat Jelena Pavlović i advokat Branko Lukić. Takođe, osobe koje su ostale uz uh, doktora Nestorovića. Uh, I oni su jedini mogli da da zastupaju to udruženje i recimo da postavljaju poverenike po lokalnim odborima. Šta se dešava? Pošto u medijima uglavnom se sve svodi na taj sastanak famozni kad je došlo do, do tog razdora, međutim, taj sastanak je samo kulminacija dešavanja od ranije. Dakle, problem nastaje dan posle izbora, a i pre samih izbora u pokretu, borba za prevlast, određene lica hoće više da se pitaju. Dragan Stanović čak predlaže na sastanku da on bude predsednik pokreta, što je totalno besmisleno. Branko Pavlović isto predlaže sebe da kadrira on sve osobe, iako je već odnosno funkcionere i um, poverenike i tako dalje, iako je već dogovoreno da će se kadrovski pitanja baviti Nestorović, Pavić i Ljepojević. Uh, dakle, tu već kreću ta trvenja borba oko prevlasti, a i i neke zakulisnih radnje. E, dakle, e, ja sam primetio već prvog dana nakon izbora šta se dešava. Dakle, video sam da određeni nekvalitetni ljudi e, svoje ambicije hoće da ostvaruju kroz taj pokret, e, da narodskim rečnikom rečeno mešetare po tim lokalnim odborima, stavljaju svoje ljude, kvalitetne ljude, sklanjaju i tako dalje. Ja sam odmah alarmirao, znači dan posle izbora, da kažem one ljudima s kojima sam bio blizak, znači koji su u vrhu bile pokreta, osnivači i tako dalje, s obzirom na moje iskustvo. A međutim, to je bilo izgleda iskustvo većine ljudi iz unutra, što se da kažem. Doktor Nestorović je vrlo strpljiv čovek i vrlo dobar čovek. Ja bih, taj već potez njegov koji je bio vrlo hrabar, pričamo o, o samom, o, samom tom sastanku i njegovom o, iznošenju problema i svojevrsnom sukobu. Dakle, ja bih već prvi dan nakon izbora raščistio stvari. Da sam se ja pitao, naravno nisam se pitao, ali opet kažem, doktor Nestorović je vrlo strpljiv bio čovek i čekao je da se to nekako reši, da će se dogovoriti. Međutim, dva meseca je bila blokada pokreta. Od 18. Znači, decembra do sad, ovog događaja, znači kad je to bilo 21. 2. februara taj sastanak. Dakle, blokada nisu stavili nijednog poverenika, nijedan odbor nije ovaj, napravljen u Srbiji. Opet kažem da to su bilo ovlašćeni samo Jelana Pavlović i Branko Lukić, dok su oni na svoj način pokušali da kadriraju. Znači, oni su stavljali ovako nezvanično svoje ljude i već širili svoju mrežu po Srbiji, ta dva čoveka a nisu išli preko Jelene i Branka pa uh, Jelene Pavlović i Branka Lukić advokata koji su jedini bili ovlašteni za to zakonski. Znači sami su kad doktor Stroić čak da situaciju iz Vršca, mislim kada je su trebali da idu na sastanak odnosno na taj neki skup uh, uh, Pavić on i uh, Dragan Pavlović Recimo, sastanak uh, skup je bio zakazan u sedam, Branko Palović im se javlja u tri sata i kaže, ne, ne, ja sam već sve to rešio, stavio, već sam imao sastanke sa ljudima, ne morate ni dolazi, tako dalje. Znači, to je baš onako, što bi rekli, eklaktantno, znači, e, e eklaktantan primer, znači, toga kako, kako, funkcio, kako su funkcionisale stvari. Tako dakle, ja sam odmah na to, kažem, i upozorio i vidim i drugi su se pobunili. I meni je više isto bilo preko glave e, da ta vrsta nepotizma koja mi gledamo u državi i tu vrstu kadriranja i tu neku komunističku svest partijašku gde će opet određeni ljudi zbog svojih nekih sposobnosti muljatorskih, mogu slobodno tako da kažem, da eto dođu do nekih pozicija u tom pokretu. A, a, a u stvari mi smo svi stali za ideje, ne i za partije i za tih pojedinaca i za nekog interesa. Ja pogotovo nemam nikakav interes, ja imam svoj posao, nisam političar, ja sam advokat, Uh, želim da pomognem svom narodu i na tom polju koliko mogu i koliko će uh, mi biti, da kažem, uh, koliko su moje mogućnosti. Uh, dakle, jedna od osnovnih upravo načela pokreta je bila ta meritokratija. Dakle, meritokratija znači da će na pozicije dolaziti ljudi u zdravoj konkurenciji u skladu sa svojim sposobnostima, talentima uh, i dostignućima. Dakle, to je jedna zdrava priča kada je u pitanju je to je fali on društvu. S obzirom, sam znaš da imamo ministre sa kupljenim diplomama, da imamo te privatne fakultete, da se da isto ljudi su ministri sa privatnim, sa fakultetima privatnim, ne samo ministri, nego uopšte u svim pozicijama važnim društvu i dakle da se zapošljava ljudi preko stranke, preko nekih poznanstava i tako dalje. Znači, to je razorilo naše društvo, upravo to. I sad je to počeo da razara i taj pokret. Znači, to kadriranje i nekvalitetni ljudi. I upravo doktor Nestorović je i Pavić i ta ekipa okupena oko njih, to je telo da reši i rešili su. Tako što su izdvojilo se zdravo tkivo iz pokreta, ovi ostali su ostali u tom nekom uskom komunističkom ustrojstvu gde imaš pet sekretara skoja ili kako kažu na ovim komentarima društvo mrtvih pesnika gde će oni samo, to isto jedan bio problem, da, da ti osnivači budu doživotni i da samo oni odlučuju što je besmisleno, upravo da nema te kompetencije, da nema šta ko se pojavi, na primjer bilo ko doktora nauka, ne znam nija, evo recimo, sad neću navoditi imena, ali ima tu jako ljudi kvalitetnih koji su hteli da se priključe pokretu, ali nije im bilo dozvoljno. Upravo taj Stanojević koji je upitnih obrazovnih, da kažem, kapaciteta i uopšte intelektualnih, znači on je uvek insistirao na njih sedmoricu, iako je bilo 11 potpisnika, znači pokret se je bio proširio svakako. A i svi mi koji smo bili, smo se priključili i podržali smo im i bili deo toga. Znači on je uglavnom uh, uh, insistirao o tome da se ti doktori nauke, učite koji te ljudi, da se oni još ne uključuju, jer kako bi on došao do izražaja? E, to su ti problemi, dakle, što, što koji, sto, uh, koji su u i u stranci ovoj vladajući i pre u komunističkoj partiji Jugoslavije i tako dalje, problemi tih nekih ambicija e, itd. E, dakle, ja kažem, tad sam alarmirao i video sam da, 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 se, da je preuzet pokret, da su dva čoveka preuzela ceo pokret, znači što se tiče tih lokalnih odbora i svega, i da je jako vada nezdrava atmosfera, da se ništa ne radi, da nema, da kažem, statut još uvek nije bio donet, dakle, iako je trebao, a upravo su ti neki problemi među njima bili da se postoje, da se ne bi ni doneo statut u neko dogodno vreme, jer su oni tali tako da, da to bude neka vrsta odlučivanja od sedam ljudi koja očigledno nije funkcionisala. Evo, za ova dva meseca ništa nisu uradili. Znači, očigledno taj sistem ne funkcioniša. A su je dogovorili na početku nas jed Morica odlučuje, tako će biti ili je to posle nešto nastavljeno? Pa, u, su ti, u suštini ja kažem, dogovor u početku je bio da se prvo su napravili to udruženje građana, znači njih sedam. To se posle razvijalo, dakle kao što se i sve razvija i to se razvilo. Pa su prešli na 11, proširili se, pa se tu dosta kvalitetnih ljudi priključilo i onda je ova faza bila da se reorganizuju u stranku, u partiju. E, a partija uvijek mora imati predsednika, naravno. E sad, Ljepojević je tu, sinoć smo gledali, je i ja, Pavića koji je gostao kod Marija, znači, da je rečeno da je i Ljepović predlagao predsednika i predsedništu. Međutim, to se opet podsjeća na KPJ i na SFRJ. A šta smo, koje su posledice tog perioda, raspad Jugoslavije i da naravno sedam ljudi se uvek teško dogovora ako bilo čega. U praksi to ne funkcioniše, mora postojati predsednik, to je, to je bilo najpoštenije da da doktor Nestorović bude predsednik ili neko drugi. Međutim, saznali smo i da je, evo to je pričao Dragan Petrović profesor, da mu je Pavlović lično rekao letos da on planira da on preuzme stranku i da već postavlja svoje ljudi i da će uvek lako preglasati doktora Nestorovića na tim sednicama njih sedmorki. Dakle, to je prilja plana od početka. Šta je poenta? Nije poenta čak i u reorganizaciji. Da je sedam ljudi bilo zaista častnih namera. Pa nije problem i ni da se tako možda odluče, ali kad tad bi to u praksi se pokazalo kao loše. Međutim, problem je u lošim namerama. Očigledno, Dragan Pavlović, Branko Pavlović i Dragan Stavljević su imali loše namere od samog početka, što se pokazalo i oni nisu ni odustali. Znači, prvo što to, ve, to večer kada je sastanak bio, znači, ni Pavić, ni, ni Nestorić nisu napustili pokret. Ne može pokret da se napusti izlaskom iz kancelarije. To su besmislice. Dakle, zna se kako se napušta, pokret, udruženje grazina. A recimo poruku da mu je na Telegramu dali, kako sam vidio, čini mi se na Kurir TV, u da su oni rekli mi izlazimo iz pokreta. To nisam video, mm -hmm. ali ovaj, svakako njegov stav nije bio da izađu iz pokreta, nego napustili su sastanak. Pa čak i da je ta poruka postojala, ja sad neću ni da kažem da jeste, ni da nije. To oni nisu morali da objave za 15 minuta nakon toga. Znači imali su sve spremno. Nakon 15 minuta objavili su opštenje vrlo maliciozno kako su napustili pokret i tako dalje. Prvo ne može dr. Balim Nestorović napustiti pokret koji se zove Mi glas iz naroda dr. Balim Nestorović. Evo ko ja sad kad bi rekao e, ovaj, ti sad izađeš ja te nešto iznerivram, evo neću da ispoštujem nešto tvoje i ja sad kažem ljudi Nikola Stanovi napustio emisiju koja se zove član 50 Nikola Stano, no, evo ostao sam ja i ja ću sada... mislim, razumeš, ne može se napustiti na taj način. Prvo, postoje određeni zakonski, da kažem, uslovi, odnosno APR-u je registrovani su članovi, znači oni mogu biti ili odlukom skupštine izbačeni, ili, znači to ne može tako što je neko izašao iz prostorije. Pa čak i da kaže ja napuštam pokret, a nisu rekli to, eksplicitno to veče, E, ne može se e, udruženje građana, znači postoje razlozi, svakako. E, oni to nisu morali objaviti e, odmah, nakon toga opšte da je postao neki sukob, znači, kažem, bili su spremni, na, vraćamo se na priču Telegram kanala, e, izbrisali su sve ljude tad sa Telegram kanala koji je brojao oko 17.000 ljudi, i Nestorovića, i Antonijevića, doktora, i Pavića, i mene su izbrisali još tri dana pre toga, a sad ću objasniti zašto. Dakle bili su spremni apsolutno za taj puč. To je jako dobar naziv puč nije državni udar, ali jeste neka vrsta puča, dakle preuzimanja, otimanja pokreta, gde je Branimir Nestorović bio najprepoznatljivije lice, gde je on najviše doneo e, glasova, gde je prvo doktor Nestorović je već dugo može se reći e, u javnosti jedan naj naj e, popularnijih ličnosti. To je činjenica. Znači postoje ljudi koji ga mrze, postoje ljudi koji ga vole. Niko nije ravnodušan. I on je veoma popularan, to je činjenica. Najviše je doprinao ovakom izboru, ovakom rezultatu, fantastičnom. Takođe je prošle izbore kada je podržao Boška Obradovića i Dveri, Dveri su prešli na 4%, sad bez njega su imale 3 zajedno sa zavetnicima. Znači, očigledan utjeca je utjecaj doktora Nestorovića i njegovih glasača, apsolutno. Što se tiče tih izbora, i tad je doktor sabotiran, dakle, notari nisu cijeli da mu ovaravaju potpise i zato on bio primoran da podrži Boška, pa makar njemu da kao nacionalnoj struji da doprinese što je uradio i to je jako bio dobar potez Iz kog razloga? Zato što opet dveri su se borile u parlamentu i za Kosovo, i da se ne uvode sankcije Rusiji, i da se brane naši interesi nacionalni. Dakle, da nisu ušle, bilo bi svakako gora situacija. Tata, bilo koja desna opcija. Tako da on i tekako doprineo. Tada, Uh, i, tako hoću da kažem da postoji tendencija sabotiranja Nestorovića jer je velika popularnost njegova u narodu. Uh, prvo, sad, sad bih malo pričao o tom cancelovanju doktora Nestorovića, ta cancel kultura koja je krenula još od Trumpa, ali tako i od, od ne znam, od Dostojevskog u Rusiji, Čajkovskog, znači pričamo o ratu u Ukrajini nakon toga. Dakle, to je sad, ti to još bolje znaš, cancelovanju, tako da je sad doktor Nestorović, na toj na tom stubu srama i od strane režimskih medija i od strane uh, ovih američkih medija i od opoziciji i od vlasti upravo jer je jedini on trenutno predstavnik uh, naroda a u kom smislu predstavnik naroda prvo na desetine hiljada dece on izlečio, znači nema kome nije le izlečio decu podjam pro broj 2 uh, 40 godina on ima uh, besprekovnu karijeru uh, doktora pulmologa 34 godine, ja mislim da je bio profesor na medicinskom fakultetu, bio je načelnik pulmologije u Tiršovoj, dakle, besprekorna biografija i sad već u penziji neko vreme, njemu ne možeš da nađeš kako da ga kupiš. Novac mu ne treba, ima svoju kliniku da zarađuje jako puno novca, da dakle, ima privatnu kliniku, dnevno ima po 30-40 pacijenata. Dakle, njemu novac apsolutno ne treba pozicija, funkcija u društvu, nudili su mu i ministarska mesta i tako dalje. I to mu ne treba jer već je čovek ostvaren. Dakle, ne mogu da mu nađu ni na aferu, ne mogu da mu nađu ni kako da bude kupljen, zato je on problem. On je greška u sistemu. I to su pokazali izbori, da, da je antisistemska jedna partija, antiglobalistička, odnosno je partija pokret, antiglobalistički, suverenistički, patriotski, upravo onaj koji je i doneo rezultat ovako dobar. I zato je sad on uh, uh, Bukvalno više na udaru Nego sam uh, predsednik države Koji je odgovoran za svo ovo stanje U Srbiji I za to što je postala Srbija mafijaška država I za to što je Kosovo uh, Prodato i prepušteno I za to što smo okupirani od strane NATO pakta I za taj besmisleni put U Evropsku uniju Koji očigledno putu ne dođiju uh, I zbog siromaštva I zbog korupcije I zbog uh, ovih, uh, da kažem, uh, Uh, loše, odnosno nezdrave konkurencije, da je vlada nepotizam, uh, partijsko zapoštavanje i parazitizam taj partijski. Uh, dakle, sad svi napade na Zbog čega? To je jedno veliko pitanje. Zato što je ono opasnost. Zato što je snaga trenutno koja, koja može da uradi nešto u društvu. I uh, ja ću slobodno reći da je on jedini čovek u ovom trenutku koji može da pobedi Vučića na izborima. Zbog popularnosti. Kaže, može, nisam rekao da će pobediti, nisam rekao da će se kandidovati, ali njegova popularnost je ogromna, njegova harizma je velika, ljubav naroda prema njemu, dakle, on gde god da se pojavi, tu se uvek skupi po 10-15 ljudi da se slikaju, da se nešto družu, on sa svima popriča, on se sa svima smeje. Evo ja skoro kad sam bio u klinici kod njega, znači, doveo sam jedno od prijatelja, devojčicu da je pregleda, dakle, on je pričao s njom naravno i pregled i sve i onda je na kraju ovako nacrtao jedno srce na na ruci. To je jedan tako bio lep gest jednog čoveka koji ima emociju, koji ima empatiju, koji ima ljubav, ne bi bio doktor. Ee i to isto to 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 sramotno kako njega vređaju na tim komentarima. Mislim ja prvo nisam neko ko je ostrašćeno za doktora Nestorovića i ne mislim da je on idealan, da je on sveti, da znači apsolutno ne, ja sam čak neke naše razgovore da sam mu istakao nešto što mu zameram u smislu da imamo različite mišljenja, Dakle, to je taj neki zdrav odnos. Ne mislim da je on neko ko je... Mi uvek čekamo nekog ko će biti novi Karadjorđe ili Sveti Sava ili ne znam, nije Vladika Nikolaj, ali nažalost mi toga nemamo, imamo ono što imamo. I ovaj, ali čak i Sveti Sava da se pojavi. Pa isto isto bi prošlo koji bilo ko ovde nešto hoće da uradi sad u ovom trenutku. Znači bio bi napadan i od režima, i od ovih, kako se zove, Soroševih ovih televizija, i od takozvanih intelektualza, pa i od ovih pojedinih patriota koji su možda malo previše postali ostrašćeni, pa i od znači, raznih struja bio bi osporavan, napadan. Dakle, nije stvar do čoveka, stvar je do nas kao naroda. Tu je problem. Isto je problem i to što mi očekujemo sve od jednog čoveka. Pa i taj Nestorović, ja ne mogu da se kunem u njega da će on da donese boljita kon društvu. Ja samo pričam o činjenicama. Činjenicama da je on do sad radio kako treba, da je pomogao narodu, da je i čak za vreme korone, korona diktature, može se slobodno reći, isto hrabro istupio. Evo ja sam, recimo, situacija iz Tanzanije. Predsednik Tanzanije je Uh, pritom ja neću ulaziti priču oko korone, moje mišljenje ne želim, uopšte nije ni važno, ali samo ću ovo isteći. Recimo, predsednik Tanzanije je testirao papaju, uh, ne znam, mango, bananu i šta već, par voća i od tih 15 ak sorti voća, vajda, papaja je imala koronu i mango, ja mislim. Mm -hmm. I on kad je to otkrio, ubijen je, naravno. I to, to su mi pričali da kažem, i ljudi iz Tanzanije, znači nam provereno i to je opšta stvar. I onda je stavljan predsednik koja je američka marioneta. Dakle, hoću kažem, doktor Storović je tad hrabro istupio, on je ušao taj krizni štab upravo da bi na neki način, koliko sam ja shvatio, skoro u nekim njegovim dekostoranjima, da bi iskoristio to da popularnost, da bi posle mogao politički da reaguje, ali je ukazivao na mnoge stvari, prvo veštački virus, apsolutno, Dobro, ta sad ideja, da li je to bio virus, nije bio virus, da li je tu bilo još i trovanja i, i zaprašivanje, i ko zna sve čega, ne, ja to ne bih ulazio, kažem, ja nisam stručan za to, ali svakako smo videli nakon korone da to nije baš bilo sve kao, kao što je prikazano, apsolutno je tako. Dakle, prvo, da, da oko veštački, čak su priznali da je veštački virus, da je stvoren veštački. Pritom, u 21. veku gde postoje, naravno, biološka oružja, Uh, Otkrili smo i laboratorije koje su se nalazile u Ukrajini, u Gruziji, uh, koje su pravile, koji dan-danas prave određene viruse. Dakle, biološki rat postoji, to je nesumljivo. Uh, mi u eri ratova, robota, mislimo da ne postoji biološko oružje. No, a da postoji. I to može biti kroz kroz bilo kako i medicinsko sredstvo. Dakle, ne treba tu biti najman. Ali neću opet da kažem da ulazim u tu priču, Ali, da se ne širimo. Vratimo, da se Jest. vratimo samo na ovaj pokret, da te pitam jednu Jest. stvar. Koliko je velika odgovornost svih zajedno iz doktora Nestorovića i celog pokreta Mi glas iz naroda imajući vidu da se jedan dobar deo ljudi razočarao? E, Ili možda moja percepcija nije tača da je jedan manji deo se razočarao, da, da. a veći nije? Ovako, ja bih hteo da kažem da, da bih ja istupio, da kažem, iz podrške tom pokretu da se nije desilo ovo e, ovo čišćenje. Ti bi izašao iz pokreta da se nije desilo... Tako je. Naci e, apsolutno ja ja ono najbolje što moglo da se desi po mojom mišljenju jer ja kažem ja sam upozoravao na to na te nezdrave struje u pokretu i na te nezdrave tendencije i na očigledno prljave igre da li za toga stoje određene službe ja to ne mogu sa sigurnošću da tvrdim ali ima i i tu raznih indicija e, dakle ja bih prvi istupio iz podrške opet kažem ja nisam ni ni zvanično ni bio član niti je to postalo članstvo ni nije bila ni partija ni to je bilo udruženje građana pokret i na izborima je izašlo grupa građana. Opet se vraćam. Tu je ta, da kažem, možda to gledaoci e, malo teže razumeju. Uh, e, dakle, šta je poenta? Poenta je da, po meni uvek dobro da dođe do čišćenja. I to je ta zdrava konkurencija, to je ta, uh, e, kako se zove, prvo pravedno uređenje. To je pravda. Dakle, ako ti u svom pokretu ne možeš da zavedeš red i da, da se ipak... E, znaju određena pravila, da se postupa pravedno, da se postupa pošteno, zakonito, pa kako možeš onda to i u državi da uradiš. Dakle, po meni, doktor Nestorović, Pavić, Antonijeć, Branko Lukić, Jelena Pavlović i ostali koji su podržali, kako se doktor Nestorovića, su apsolutno, da kažem, uradili pravu stvar. Jer i tako su pokazali i svoju odlučnost i čvrstinu i pravednost. I, i da, da oni to nisu radili, taj pokret bi se ugasio za jedno godinu, dve, upravo u tim nekim unutrašnjim problemima. E, šta je tu još važno da se kaže? Ja kažem, na tom Telegram kanalu sam e, još tri dana pred tog sastanka, ne znajući da će doći do tog sastanka i šta će biti, e, prosto iz svoje neke ljudske, e, da kažem, ogorčenosti e, na nepravdu i na, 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 na nepoštenje, upravo rekao, Uh, za smetano mi to što vidim da Dragan Stanović ide na svaki uh, sastanak, u svaki odbor da on po celoj Srbiji on ide sam. A pritom nije problem da on ide, nego problem što on očigledno kadrira. Uh, kadrira a, loše kadrove. I koji su poslušni, očigledno. Znači kao, kao što i u drugim strankama tako bude. I ja sam to istakao na tom Telegram kanalu i rizikujući da će proti mene da stane 17.000 ljudi kao što su i stali, rizikujući da će možda i ovi ostali ispokrite se naljute na, na mene, jer ja zvaničan stav nije ni postojao šta će se desiti. Niti, niti ovaj, ali određeni šumovi su postojali između njih. ja sam to istakao da je to nije u redu i da mogu da promene naziv u mi glas iz Dragana Stanojevića ili mi glas iz SNS ili mi glas iz KPJ, sve jedno je. Hoću da kažem to je ta ideologija, to je taj svest, to je taj mentalitet po meni poguban. E, reko šta to znači, onda sam tu isto istakao da on, smatram da on nije kompetentan kao ostali osnivači članovi da ovaj da se ovo pretvara u nešto što što nije kako treba da, to treba da se čisti da se rešava i tako dalje posle smo saznali za te neke finansijske probleme vezano za knjigovodstvenu organizaciju e, knjigovodstvenu agenciju i ja sam to istakao znači na tom telegramu nekoliko poruka I, naravno, svi su se tad bili u šoku. Znači, niko nije znao šta se dešava. Oni su misli da ja, eto, bušim pokled, da hoću ja nešto da e, ličnost ide Dragana Stanovića ovaj nešto podcenim ili tako dalje i naravno svi su bili tad protiv i 16 to je bilo na stotine komentara a to posle nisam ni čitao ja sam teo svoj i onda su mene izbacili tad e to je radi isto stanovića a ja, pošto on kontroli su tu Telegram grupu 2 3 meseca sve izbacivao svakog ko ima neko kritičko mišljenje a gde nema kritičkog mišljenja nema u sektama nema u uh, ovim totalitarnim partijama, nema u fašističkim ti partijama. Znači, šta znači kritičko mišljenje mora postojati? Izvini. To je, to, je, to, je, zdrav odnos. Ako je taj doktor Nestorović nešto pogrešio, treba mu reći. Ako je ovaj pogrešio, ako sam ja pogrešio, ako je bilo ko... Znači, kritičko mišljenje i sloboda ličnosti je nešto što treba da vlada svuda. Zato, zato se meni dopala ova priča i ta ideja, znači, da se da je to skup ostvarenih ličnosti koji imaju svoju biografiju, svoje obrazovanje, svoju profesiju, e, da upravo je svako ima svoj integritet i da onda može svaki da kaže svoje mišljenje, da bude slobodan i meni se to i dopala ta ideja. I tako će i nastaviti dalje pokret doktora Nestorovića u tom duhu ja se nadam, a u ovom trenutku je to tako, Bogu hvala, e, da će se znači ideja ličnosti, ideja kvaliteta ideja slobode govora, ideja kritike, to je sve zdravo. Znači, mi smo mnogo društvo koje je cenzurisano, od 45. na ovamo, stalno vlada to jedno umlje, vlada totalitarizam, vlada e, verbalni delikt, delikt, cenzura u medijima, u ličnim odnosima, u javnosti. Dakle, ako to u jednom pokretu isto postoji, to je onda besmisleno. Dakle, ja sam reagao, ljudi su me napali, izbacili su me iz grupe i posle su se mnogi javljali, izvinjavali se, tako dalje, nismo znali i ostalo. Uh, pokrenuta je tad bura a ja sam bio spreman i tad da se povučem uh, opet kažem, nemam nikakav interes M meni su interes ideje iza kojih su, uh, ispred kojih i iza kojih su se okupili ljudi uh, to su ideje koje koje ja baštinim već dugo vremena nevezano i za doktor Nestorović nevezano i za taj pokret i uvek sam i podržavao sve ljude uh, koji su patriotski raspoloženi intelektualce, grupacije i tako dalje i mislim da je to put kojim treba svak da ide od nas, opet da kažemo, osvešćenih i onih koji normalno razmišljaju, pritom misleći na tebe i na većinu gledalaca, sve one koji vole svoju zemlju, koji su patriotski nastrojeni, koji misle svojom glavom, to je taj put. Ne treba biti fatalista. Zato kažem, ne treba biti razočaran što se ovo desilo i da se ti birači opšte simpaticeri povuku. Ako im se ne sviđa doktor Nestorović, imaju drugu grupu. Ako im se sviđa doktor Nestorović, Pavić, Antonijević, Branko Lukić, Jelena Pavlović i ostali, imaju tu. Ako im se neka treća opcija, ako hoće nek naprave neku četvrtu opciju, što više da se, da se, da se da kažem, radi na tom patriotskom frontu, isto tako podržavam sve akcije, je bio je sad ovaj miting za Kosovo u subotu, ja sam bio na početku, svi skupovi mitinzi, njižene večeri, podcasti, sve to treba podržati, sve što je u dobrobit, za dobrobit uh, naše zemlje. Uh, dakle, tu bi se opet vratio na to oko tih ideja oko kojih smo se okupili. Ajde da te pitam mm -hmm. jednu stvar pa ćemo da... Pa, samo mi reci, znaš možda kome su mreže pripale? Ko sada drži YouTube kanal, Telegram kanal? Da e, što to se ostalo? tiče Telegrama, tu je jako smješna situacija. Kažem da je to je Drago Stanović kontrolisao. Međutim, uh, većina ljudi je napustilo i sad osnovanje novi. Telegram kanal koji se zove Pravi mi, ako to Pravi mi je više ovako narodska neka formulacija, to sigurno neće biti naziv. To još ne znam kako će uopšte biti naziv, to je na ovim, da kažem, glavarima da odluče, mm -hmm. ja sam pešadinac. Ovaj, kako će uopšte biti naziv, da će se ostaviti pri stanu, dodati nešto, ali svakako zvanična grupa građana koja je zašla je Mi glas iz naroda dr. Bralimen Nestorović. Meni se taj naziv najviše i sviđa. E sad, da će to imati negativne neke konotacije kad se ostane to Mi glas iz naroda? da li je potrebno nešto novo napraviti. To sad je na ljudima koji odlučuju. Što se tiče Telegram kanala, kažem, ostao je Kostanovića, dosta ljudi je izašlo, napravljen novi taj Telegram kanal pravi. Mi već ima oko 7200, mislim. YouTube, ili znaš možda? YouTube, ne znam. Mislim da isto Kostanovića. Facebook, Instagram su upravili lokalni odbori, uglavnom Nestorovićevi su ostali. Sam taj Telegram kanal, opet kažem, smešno je smenšno, što i ti ljudi koji su ostali, 85% podržavaju doktorne stoveća. Zvanične ankete. Gledao sam ih. Kelmkast radio, mislim, ketu Radili su buntovci anketu na Telegramu. Um, isto na, na još par nekih. Uglavnom je 85 naprema 15. Podrška uh, u korist doktora Nestorovića. Tako da je smešna situacija na Telegramu da uglavnom šta god sada da okače ovi Pavlovićevi, Stanajevićevi, ovi ovaj sekretari Skoja, društvo mrtvih pesnika, ovaj šta god da okače, ljudi e, uglavnom stavljaju ili povraćanje ili palac na dole, dakle e, apsolutno ih ne podržavaju. Dakle, očigledno je da, da ih ne podržavaju, a to ja mislim i govori u, u najboljem svetu šta se tu i desilo. A opet kažem, nebitno je. ne treba ljudi da se razočaraju, ni oni koji za to da ostane pokret, ja kažem, ja sam prvi da ova zdrava verzija, znači ide i kažem, da sam se ja pitao, ja bih upravo te ljude odabrao da oni budu sami pokret, jer ovo, ovi ostali su već, kažem, dobro ima tu Ljepojević pitanje šta će s njim biti, na, na kom, kome će se privoliti carstvu ili, opet ne bih dolazim u te krupne igre, e kažem da da bih ja da podržao uvek tu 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 priču i te ljude koji su okupili oko doktora Istorovića, sa mnogima sam sarađivao i pre samog ovog pokreta konkretno sa Suzanom Lazarević sam pravio litije protiv gej parade u Valjevu i posle u Beogradu onda sa advokatom Jelena Pavlović smo organizovali proteste advokata zbog izmena zakona u parničnom postupku i oko ovaj ovih švajcarskih kredita kada su 2021. godine to bile teme. Tako dalje sa doktorom Antonijevićem takođe, dobra saradnja Pavićem, kolega Branko Lukić iz Zetan, jedan advokat Branilac Ratka Mladića. Dakle, ostala je tvrda priča nacionalna, e, proruska, patriotska, svetosavska, moram reći, bar koliko ja vidim. I to je ona prava priča, to je srpska priča. Međutim, ovo prethodno je bilo, evo, konkretno skupu valju. Pola komunisti, pola četnici došli. Čak je taj, koga je Branko Pavlović, taj neki povrednik, nesrećni, bio ovaj, u početku u Valjevu, isto komunista, kako se zove, predsednik bio Subnora, šta već. Znači, to je bila sramota za Valjevu da jedan takav čovjek bude ovaj, na takvom mestu. I to, evo, naprimer, to su istice na tim sastankicima, ali oni nisu tijeli da povuku ljudi. Ja sam rekao, stavite bilo koga ljudi, nemojte se blamirati. Uh, te njega, mislim, besmislano je. Ne, oni su to čvrsto držali da bi, da bi svoje kadrove, da kažem, upravo Pavlović i Stanović, da bi ovaj, održali, da bi tako proširili mrežu i preuzeli. Skoro je doktor Stović pričao o tome da je Branko Pavlović imao već u startu svojih 20 ljudi, da je pokret nini postojao, da je on već imao organizovanu mrežu za skupljanje potpisa, tako dalje. Znači, on je već bio spreman, a i profesor Petrović je to potvrdio da je on sam rekao da će preuzeti pokret i da će uvek naglasati Nestorovića. A šta je sad problem kod njega isto? On je komunista. Dakle, ne samo komunista, i sam kaže da je ateista, bezbožnik. Znači, nema šta sa bezbožnicima se traži. Uopće se ljudima suprotne mišljenje. Sad neko će reći, pa dobro, vi ste znali to u početku. Pa prvo, ja nisam znao. Ja sam tu ideom došao, dakle, nisam ja ni biro te ljude, ni osnivače, ali evo, Božja je volja bila da se oni rasture po mišljenju, da baš ostane ovaj zdravi, patriotski i svetosavski duh po meni, antiglobalistički, antipartijski i i tako dalje. Mes, pokret koji može da okupi vrlo značane intelektualce, profesore, doktor nauka, dok je ovaj pomeniće da se sad umrtvi u tu neku partijsku priču. Kako kaže Sveti Justin Čeliski, kaže spasi me Bože bezbožnika, a je, a mi ćemo se nekako sami spasti od ovih zveri. Znači bezbožnici su velika opasnost za te patriotske pokrete komunisti takođe, što ima oni da traže, ta komunistička ideologija nam je najveće zlo nanela. E, ja moram nešto malo o tome reći, nadam se da ćeš mi dopustiti par minuta, jer to je jedna od tema kojih se bavim i profesionalno i ovako pisanom rečju. Dakle, e, i dalje živimo posledice tog komunizma. I to što je ubijeno oko 60.000 ljudi nakon drugog svetskog rata, u vreme mira, i to što je oduzimana imovina, što su hapšeni ugledni ljudi, što su osuđivani, što je crkvi oduzeta oko 100.000 100 hektara zemlje. Dakle, mi i dan danas živimo problem toga. Što se ne zna gde su grobnice svih tih nesvesnika, gde su dalje masovne grobnice skrivene, zakržljale, zarasle, ovaj, gde ti ljudi nemaju čak ni, ni, ne mogu ni, da mirno počivaju. Dakle, mi dok ne rešimo taj problem komunizma, zaostavštene te, te komunističke ideologije bezbožničke, totalitarističke, satanističke, e, bogoboračke, antisrpske, sve posljedice koje danas živimo su od komunizma. Dakle, Kosovo i Metohija. Kad je nastup problem? 4.6. proglašeno za autonomnu oblast, nakon toga autonomna pokrajina, ustavi 74. godine, Kosovo dobija čak i državne prerogative i dobija svog člana u presjedništu. Dakle, Tito je apsolutno tamo dozvolio Albancima napravljeni i ovaj, dozvolim previše, naravno, jer je on imao ideju da, da pravi neku veliki sefruje sa Albanijom i sa Bugarskom, to sam ovaj negde čitao i ima logike. Davo im je, naravno, i fakultete i, i, i ne znam, novine, štampu, radio i tako dalje. Dakle, on ih je dobro održavao, pomaga, pomagao je taj separatizam. Dakle, posljedice Kosova su od tad. Takođe, ovi ratovi 90-ih, isto zbog, zbog komunizma. Zaboravili smo Jasenoc, zaboravili smo zločni NDH. Znači, mi pravimo državu, pa to je jedna zemlja na svetu koja pravila državu sa svojim krvnicima. To je isto Titova ideja, odnosno ti komunista i masona tadašnjih. E, uh, opet ću se ta uh, uh, vratiti na Branka Pavleća. On u svojem jednom tekstu ističe kako je njegov stric bio u logoru i onda su ga spasli, kaže, njegovi masoni kojima je on pripadao. Vrlo zanimljivo. Sam, tu ću stati. Dakle, mi moramo uh, pročistiti, ja se nadam da je doktor Nestović pročistio te komunističke elemente u, u pokretu, sad neko će reći da je on imao tu člansku kartu, to sam viđao na, na internetu, uh, Vrlo verovatno, ne znamo o tome detalj da je imao, verovatno jeste, ali on svakako svojim životom je pokazao da nije komunista, da je patriota, da je neko ko voli svoj narod, ko pomaže, da je sad i da kažem proruski čovek i da je bio skoro u Hilandaru. Ali opet kažem, ja niti se kunem u njega, niti ja volim da podržim ideje. A ideje koje vežu ove ljude koji su ostali uz Nestorovića, su upravo te prave ideje, znači koje su u skladu sa načinom nacionalnim interesima. A to su sledeće stvari. Dakle, proruska politika, odnosno borba protiv uvođenja sankcija Rusije i što bliži znači, odnos sa Ruskom federacijom, apsolutno, koja je Rusija, koja nam naravno nikad nije, uh, nikad nas nisu ni ratovali s nama, nisu nas bombardovali, uvek su pomagali. Kad nisu mogli da pomogu, nisu odmogli. Kako kaže Putin u ovom intervjuu, sa takvim kaosom, znači 99. kaže, podržavali smo Srbiju, on je to javno rekao. Međutim, jedin tad nije ni bio u mogućnosti da nama pomogne, jer je bio u kaosu i bila zemlja i tako dalje, a i on je u nekom Dakle, to je to što se tiče Rusije. Dalje, taj neulazak u NATO, isto jedno od načela kojih bi trebalo svi da se okupimo, svi mi patriote, srpske šta ćemo mi u organizaciji koja nas je bombardovala, koja pravi toliko ratova po svetu, uh, apsolutno besmisleno. Onda oko isto stopiranja tog tih uh, evropskih integracija, apsolutno, znači evropske integracije nam ništa nisu dobro donele. Uh, od predaje generala do uh, ovih gej parada, ko predaj Kosova što se sada traži, do ekonomske okupacije i tako dalje. Znači, te, taj evrointegracija ništa nam dobro nisu donele. Mi možemo usvajati određene zakone iz Europske unije koji su dobri. Na primjer, evo konkretno ekološki zakon. Evo oko pravosuđa neke stvari, na primjer. To je u redu, ali to ne znači da mi treba da budemo žrtveni jagnjići tamo, znači da nas oni pod, svojim, pod svakom nacionalnom uslovom da nas ucenjuju, kao što nijedna država druga nije ucenjiva. Dakle, apsolutno, pogotovo sada kada je uslov da se prizna Kosovo, znači tu nema govora. Ako je biramo između Kosova i Evropske unije, odnosno kako kaže opet Sveti Ava Justin, ili će, kaže Srbija, biti evropska ili će biti svetosavska. E, to su te odluke sad. Pritom, evropska misli se naravno na ove, na, na, na globaliste iz Evropi, na taj projekat Evropske unije, iz je izašla Britanija. Pa zašto je izašla iz Britanije, ako je toliko dobro? Zašto nas guraju u nešto, odakle izlazi Britanija? Totalno besmisleno. Dakle nije to Evropa. Mi svakako pripadamo Evropi, ali onoj hrišćanskoj Evropi, onoj kulturnoj Evropi, onoj u uh, Evropi uh, uh, slobode Evropi, uh, pravde, ali ne pripadamo Evropi kao globalističkom projektu i i marioneti protektoratu Amerike i i i ovaj i duboke države. Dakle to su ta načela koja su jako važna, onda ujedinjenje svih Srba. Dakle raspaćale su nas, opet se vraćamo na komunizam. E, Tito je dao, izmislio bošnjačku naciju, izmislio crnogorsku naciju. E, to su odatle krenuli ti problemi. Onda autonomu pokronu Kosova i Vojvodine napravljeni su upravo za vreme Tita i ovim je od 1974. Kada je samo Srbija dobila autonome pokrane. Zašto nije Hrvatska? Naprimer, dobila pokranu Istru ili ne znam gdje šta. E, znači, od tad su krenuli ti problemi mi moramo da se ujedinimo sa svojim narodom iz Crne Gore iz Republike Srpske to mi se apsolutno sviđa ta hrabra ovaj ideja koju forsiraju Pavić i Nestorović e, dalje što se tiče takođe porodične tradicije i vrednosti apsolutno tu treba svi da se ujedinimo oko nataliteta oko borbe protiv bele kuge ovaj isto bihteo tu još par tih načela znači suvereniteta i ovaj borbe protiv odnosno borbe za dekolonizaciju pošto smo mi jedna velika kolonija eh, američka Mi moramo se osloboditi te kolonije. To, kažem, to su načela koje ovaj pokret ističe, to se meni sviđa. Kada neko drugi bude istakao, bolji, podržat ću njih. Kada ti budeš to istakao, ja ću podržati. E, kažem, ne treba niko da se razočara u to, borba se nastavlja, pročišćeno je to, da kažem, loše tkivo, ti kanceri u tom e, pokretu, udbaški kanceri, pročišćeni su, sad čitavim u knjigu Aleksandra Složenjici na odeljenja za rak, kome je opisivao tadašnje sovjetsko policijsko društvo i upravo uh, opisivao je i naravno i konkretno samu bolnicu gde su uh, ljudi bolesni od raka, znači to je ta metafora, e pa mi smo isto to društvo koji dalje policijsko-komunističko udbaško društvo poslednjih 80 godina uh, i mi moramo to da pročistimo te, te tumore da se oslobodimo i da se ujedinjujemo oko ideja, ne oko ličnosti, da ne pravimo ni oko ga idola, ali isto tako je da ga ne pljujemo kao što se dešava sa doktorom Nestorovićem, to cancelovanje. Dakle, ovaj, isto samo bih teo još par stvari vezano za konkretno oko tog suvereniteta. Dakle, potreban je ekonomski suverenitet, jer mi imamo znači ove e, fabrike, firme koje su strane gde naši ljudi rade kao robovi, potreban je kulturni suverenitet, e, zdravstveni suverenitet, izlazak iz SZO, naravno, obrazovni suverenitet, znači ne mogu nama štampati užbenike u Hrvatskoj i Nemačkoj, e, potreban je znači, suverenitet resursa, znači voda, vazduh, e, zemlja, znači nisu na prodaju, to, to nikad nije bilo, znači Rio Tinto mora da se protera pod hitno, znači tu nema razgovora. A za Rio Tinto upravo ta dvoglava Aždaja, Vuč i Đilas su najodgovorniji e, vlast, demokrata je potpisala ugovor sa Rio Tintom, SNS sprovodi. G paradu takođe SNS sprovodi. sprovodi. E, NATO sporazume, e, onda sporazume sa, sa Kosovom, takozvanom državom, počele od demokrata, naprednjaci sprovode. Znači, sad je su e, u pitanju znači, odluke na nama, na jednoj strani je narod, na drugoj strani je ova koalicija demokratska stranka SNS, odnosno Srbija protiv nasilja SNS. To je jedna koalicija. Evo, slušam, tim završavam. E, sinoć neki intervju nesrećnog Čede Jovanovića e, totalno nebitnog e, znači bilo bi mu dobro da ode podhitno na lečenje od narkomanije očigledno je skroz ovaj, e, u problemu i šta je on rekao, međutim takvi ljudi u tim krizama umeju da kažu istine a to je zanimljivo, on je predložio u toj jednoj emisiji da pod hitno se dogovore Ćila Sivučić da preuzme odgovornost i da oni odrede, e to bi bila prava koalicija uh, a na drugoj strani narod. I on naravno tu pljuje Nestorović i kaže da će se on neće smiriti dok, dok ne sruši taj pokrit, tako da je besmislica. Dakle, tu su pokazali pravo lice šta je njima cilj i ko je na kojoj strani. Uh, I završavam samo što se tiče suvereniteta, dakle, uh, ide kolonizacije, znači potrebnog oslobođenja, vratio bi se opet na ideje Vladike Nikolaja. Uh, Vladike Nikolaj u svojim delima se zalagao da se napravi Uh, narodna država, narodna crkva, narodna vojska, narodna kultura i narodno obrazovanje. I to je suština. To je suverenitet, to je dekolonizacija, to je oslobađanje od ove angloameričke uh, šape koja je se spustila na nas. I to je to. Gospodine Stefanoviću, hvala na ovom gostovanju. Nadam se da se vidimo uskoro. Ja se nadam, prošli put je emisija dobro prošla. Bogu hvala, nadam se da će i ova Da će Bog. Tako. Poštovani gledalci, vi ste gledali kanal Šlam 50. Ostajte mi u zdravlju i ako Bog da vidimo se uskoro, Svako dobro.